upolu pluća. Pivo je danas, pa je umoran. Idemo dalje. Pitanje sljedeće za Miksi. Gde Miksi? Kaže ovako. Miksi, znaš li da treba da počneš da slaviš rođendana dva? Dok si imala nervni slom, tvoja velika ljubav je provirio kroz vrata i pobegao. Potom virio kroz prozor i prstom nije mrdnuo. Znam, Milane, znam. Znam ja apsolutno sve to. Kao što kažem, sada se trenutno osjećam u minus fazi samo zbog svoje porodice. Čekajte, ljudi. I zbog onoga što sam im priređivala. I na neki način se osjećam krivom da sam ja doprinela njihovoj bolesti zato što sam se tako ponašala. A oni mene vole najviše na svetu i to emotivno doživljavaju. I što sam zlatno dete zapostavila samim tim dolaskom u svaki reality, što sam trošila novac na kocku, na dugove njegove, apsolutno na sve, ali dobro, ne želim više da se vraćam u prošlost. Verujem, svakome se sve u životu vrati, nekome pre, nekome kasnije, meni Bog i moji porodici neka vrati onako kako smo mi zaslužili, a ostalima onako kako su oni. Amin. Zola? Samo do vrata, vidio sam da se dešava taj nervni slom. Iskreno nisam imao uopšte potrebu da tu prilazim, da ja budem tu neko ko će nju nešto da tješi. S obzirom da je djevojka neko ko ne smije da pije alkohol, to sam već više puta rekao, ona je sinoć pila i alkohol konzumirala, vi znate već sa čim, tako da to apsolutno ja ne podržavam i ne interesuje me. Hvala vam za drugari. Hvala. Nastavit ćemo sutra. Mirč, aj požuri, Mirč. Vi, aj požuri. Zola, Zola, skujte, daću vam, skujte meni malo pasti. Ja ću mi sam da napravim sos. Daću ti pasti.